I u ekonomskoj školi i van nje uz redovnu nastavu edukacija i đaka i profesora kroz različite aktivnosti i u drugim gradovima pa i u inostranstvu. Skorašnji primjer toga je učešće na konferenciji na Malti u sklopu programa CERV o održivim rešenjima za zeleni pristup u urbanim sredinama. Školu Gradi Srbiju predstavljala je profesorka Ljudmila Jovanović. Onda smo naravno govorili o tim zelenim inicijativama koje se već uveliko organizuju u Srbiji, o raznim finansijskim pomoćima iz raznih zemalja, s obzirom da Srbija zaostaje naravno za Evropskom unijom u pogledu očuvanja životne sredine i naravno trošenja energije. Tako da sam pričala prvo o tome, onda naravno o samom gradu Pirotu. Šta je urađeno povodom toga, a zatim naravno i vezano za našu školu, ono što smo mi radili ovde vezano za ekologiju. Sve s ciljem razmene iskustava predstavnika 10 zemalja, a ovo je bila i prilika za nove saradnje i nove ideje. Na Malti su nedavno u sklopu projekta o značaju učenja kroz igru i interaktivne radionice boravili i profesori Pirotske mlekarske sa kolegama iz ekonomske škole. Edukacije kroz različite projekte organizuju i za đake, ali van nastavnih aktivnosti imaju u drugim segmentima, poput učešća na sajmovima, a redovna su i učešća na takmičenjima. Evo, na primjer, sad smo imali prvi put takmičare u besedništvu, što je eto novina za našu školu. Uveliko je spremanje za takmičenje koje je ovoga petka koje organizuje Narodna banka Srbije. Takođe, prvi put naša škola će biti učesnik tog takmičenja. Osim takmičenja, škola se trudi da bude učesnik sajmova, što je takođe zgodna prilika za razmenu iskustava nekih novih znanja da se steknu. Učesnici smo sajmu Plodivu redovno. Takođe, od prošle godine Ekonomska škola Pirot je domaćin sajma virtualnih preduzeća ekonomskih škola i to će biti narednih 10 godina, to je sajam međunarodnog karaktera. Bili su i prva gradska škola domaćin republičkog takmičenja iz istorije. Stalno realizuju i projekte u saradnji sa gradom, ministarstvima, ali i kroz različite programe Evropske unije, navodi Ćirić. Sve to, dodaje, veoma je značajno i za unapređenje rada u školi.